Socijalistička partija Srbije je partija koja je sledbenik velike partije, koja je stvorila veliku državu. U toj velikoj državi postoje red, rad i disciplina. U toj državi velikoj svako ima pravo na besplatno lečenje, besplatno školovanje, pravo na rad i krov nad glavom. 2000. godine, promenom sistema, narodna volja je bila takva da se taj sistem koji je imao visoke vrednosti promeni. Ono što mi želimo da vratimo je to da oni koji grade puteve ne idu pešice, oni koji prehranjuju ovu državu ne budu gladni, oni koji nemaju novac za lečenje da imaju mogućnost na besplatno lečenje i oni koji grade najlepše palate da imaju krov nad glavom. Lista koju predvodim, lista broj 2, je garant da će se te vrednosti vratiti, da će svi ljudi se zalagati za te vrednosti, jer to je lista časnih i poštenih ljudi. Stoga, 21. juna glasajte za našu listu broj 2 do pobede.